Ja jedna lažna vera. Aha, evo. Pokola mala, bolesna, brate. Ana, što je to napisao? Jer vidio, napisao mi, ona, čujem da se plašiš tog nasilnika, budi opušten jer ti imaš nekako iza tebe. Ja sam... Da se plašiš. Da se plašiš tog nasilja. Bože moj dragi. Presveti. Čestitka najnormalnija, brate. No, najnormalnija čestitka. Meni samo nije što će Bojana se. Ali ko zna što je to bilo, nanije, pa ovo, znaš? Ne bitno što zna. Ne to, nego pričam za Mijanu. Ovdje je suština, mati, da su njeni roditelji, takvi ili nisu. I ko je gurno te informacije bilo? Ako radila to Anđela, onda njeni roditelji imaju potpuno pravo da pošalju. Da, i to je njihovo, nije baš normalno, Mića. Nije nas napisati iz naše zlato, mislimo ovo ono da griješi, ali ne, izbor to je, bori se sa sobom, nisam, i ne bez uvreda, ovdje zemlja će... Šta mi oni nam misliš? A meni je, evo i Mića kaže. Evo sad ti... Normalno. Gde su mi maramice sa stola? Ne, oni su pokazali, ne slaganje, ali nisu vriježali. Ne slaganje, ali njen izbor. Nisu vriježali. Evo ti i Mića kako kaže. Evo ti i maramice. Ako ništi su ove, nema nekoj kogu. Isto i meni tako delo. Nego to, baš što si mi rekla malo pre. A znači ne laži. Nema ovdje osobice. Ajde ovo skloni u gornu kuću da zvučemo. Vidi ovo. Vidi ovo. Pa nemoj sve da gledaš, uzmi maramice. Škokica ćeš pereći, grisina.